Ceo institut na kojem vi radite je pretvoren u COVID bolnicu. Kakva je trenutno situacija u Nišu? Trenutno situacija u Nišu, a verovatno i u celoj zemlji, je teška. Naporno nam je. Više pacijenata dosta nego u onom prvom talasu koji smo imali marta, aprila meseca. Zaista je ratno stanje bez želje da zvučim dramatično. Kada uđete unutra, ne znate šta vas čeka. Ima puno pacijenata, puno teških pacijenata, pacijenata koji nisu samo sa upalom pluća, već su neki nepokretni, neki su iz staračkog doma, pacijenti koji su, recimo, zatečeni na ulici bez svesti, što dodatno komplikuje posao jer zaista vas malo unutra ima za tako velik broj teških pacijenata. I mislim da je to svuda situacija, ne samo kod nas. Kada kažete ima vas malo, da li to znači da je veliki broj zaraženih lekara? To znači da verovatno svaka zemlja na svetu ima malo lekara za ovakav vid, odnosno za ovakav protokol. I, dakle, vi unutra ne možete da pustite da uđu svi. Ulazi nas nekoliko, mi moramo da odmorimo, imamo dežurstva naporna, tako da kapaciteti, koliko god mislim da ima lekara, a posebno i taj problem o kome pričate, sve više i više zaraženih lekara koji polako ispadaju, jedan po jedan se stara i ostale, mislim, ostalog osoblja koje se ne vidi, o kojima se ne priča, čistačice i ostalo. Tako da će to sigurno da bude problem u jednom trenutku, pa kako ćemo s tim da se izborimo, vidjet ćemo. Kod vas dolaze i pacijenti iz Beograda. Da li vi imate još slobodnih mesta ili je institut popunjen? Kako da ne, pošto vidim da se očekuju proslave nove godine, a samo da pozovem Beograđane da posle toga dođu za Božić ili za 10 dana kod nas u institut, mi ćemo da ih lečimo. Možemo da iscrtamo Sneška Belića ili Jelkice da im bude prijatnije u skafanderima. Ako je zaista neko u ovoj situaciji, da kažem, normalan da ide na proslavu nove godine, ne znam o čemu onda dalje pričam. Razumela sam poruku. Uporedite mi kliničku sliku pacijenata sada i onih koji su dolazili kod vas na proleće. Da li se nešto promijenilo? Da li se psihičko stanje ljudi koji dolaze sada, da li je drugačije u odnosu na ono što je bilo na proleće? Gađate u centar. Šta sam teo da kažem? Klinička slika je ista. Broj pacijenata je različit. Znači, to kad čitam, težina kliničke slike nije tako, nego imam mnogo veći broj pacijenata. Znači, mi na proleće smo imali pacijente sa lakšom kliničkom slikom jer smo mogli sve da ih hospitalizujemo, jer je bio relativno mali broj zaraženih. Sad je ogroman broj zaraženih i mi moramo da pravimo takozvanu trijažu. Dakle, da primamo pacijente koji su teži. Lakši pacijenti idu kući na lečenje, što nije neuobičajeno. To isto sa teorije zavere. Kao s upalom pluća, poslali ga kući. Naravno, zato se zove vanbolnička pneumonija. Stiče se van bolnice. Ako je stabilan pacijent, viroza je u pitanju, virusna infekcija, može da se leči kući dok ne nastupe komplikacije. Teže pacijente mi primamo, izvinjavam se, i oni se leče kod nas i u svim COVID centrima u zemlji. Tako da, što se toga tiče, ali druga stvar je u pitanju. Ti pacijenti koji su unutra, njima je već stvarno svega preko glave. Oni su bili zatvarani vikendom 24 sati, 48 sata. Ne mogu psihički da se nose s tim. Mislim da ćemo posledice tek da osetimo sledeće godine tog kolektivne, da kažem, psihoze, odnosno kako god je psihijatri budu nazvali. Kako izlazite na kraj sa njima? Sumnjam da imate dovoljno psihijatara, psihologa koji mogu da razgovaraju. Ne, šta im kažete? Mi smo se šalili između sebe proletos kad smo ulazili u skafandere. Ja kažem, vrlo često smo imali takve situacije da ja kažem, meni ovde fali jedan psihijatar u timu koji će zaista sa ljudima da priča. Ti dragoceno vreme gubiš samo na to da nekog smiriš, objasniš mu da on ne može da izađe iz bolnice, da mora tu da bude dve nedelje, da dok ne bude negativ. Zamisli sad pacijenta koji leži 20 dana i tri puta mu je nalaz pozitivan i ne mogu da ga pustim kući. Kako se on osjeća, svi drugi otišli. Tako da, pa imate štrajkove, glađu, pa svakakve situacije neke u kojima vas ne uče u školi medicini, nismo spremni za to. Tako da mi se trudimo da ih nasmejemo, trudimo se da crtamo srce onako po skafanderima i ostalo, da budemo zanimljivi, da imamo reč utehe, da probamo da im pomognemo koliko možemo za taj period dok smo unutra, dok ne izađemo i tako. Vi ste kardiolog. Koliko vaši redovni pacijenti ispaštaju sada zbog korona? Da, ja sam internista koji radi na kardiologiji i mi smo imali situaciju proletos. Ja volim da koristim društvene mreže, odnosno to što nam je tehnika omogućila, ne samo da širimo gluposti po internetu u vidu teorija zavere, nego da zaista koristimo za nešto dobro i za nešto pozitivno. Ja sam recimo akciju sa mojim kolegama da smo mi pisali javne objave u smislu ako imate člana porodice, nekog vašeg bliže ko se leči kod nas ili nebitno gde se leči, ima neke probleme sa srcem, sa pritiskom, sa anginom pektoris,
slobodno pišite, šaljite na Viber, šaljite na Messenger izveštaje, ovo pa ćemo mi pokušati nešto da pomognemo što može preko interneta, naravno, što ne zahteva neki detaljniji pregled. Tako da to je bila jedna ideja koju smo imali i javljali su se ljudi. Pitaju me kako su pacijenti, ne znam kako su nam pacijenti, zaista, ja ih ne viđam pošto radim u COVID bolnici. Mi imamo određen broj lekara koji dalje radi ambulante, pa se nadam da oni uspevaju da ih sagledaju, mada se ljudi plaše iskreno da dolaze sad u ambulante, iako sve mere poštujemo, znači nema gužvi unutra, u pohodnicima čeka se ispred i ostalo, ali kad zima dođe, kad dođe hladnoća, kako će to da funkcioniše? Iskreno ne znam. Pomenuli ste teorije zavere, napisali ste nedavno isto tako na Facebooku javan tekst Slavici. Dosta ste bili ljuti. Zbog čega? Tekst je pisan iskreno. Dakle, zaista nisam nameravao da postigne neku popularnost ili ništa, mada je to, drago mi je da sam vas upoznao, Ana, na kraju krajeva, da nisam napisao tekst Slavici. Hvala Slavice. Jasno da to nije jedna Slavica, nego su to... Slavica je paradigma. Slavica je, eto, ja je zamišljam kao ženu koja nije mogla da se iskaže u životu i sad, eto, piše komentare po Facebooku, njoj to lajkuju, šeruju, ona odjednom postaje ekspert tako što pogleda YouTube video i zna sve o vakcinama, i zna sve o bolestima, o chemtrailsima, kako nas zagađa u avionima i ostalo. I kao žena, ja ću vam reći da Slavica nije samo Slavica, da ima isto toliko i muškaraca koji isto tako misle i govore. Nek se zove Mile, ajde. Dobro. Nazovimo ga Mile. Ima i njih. Ja recimo verujem, eto, ja verujem u vanzemaljce. Ja sam napisao knjigu o vanzemaljcima koja je izašla, ali moji vanzemaljci nisu opasni. Ja sa vama mogu da se šalim i da pričam o njima. Nikog nećemo da ugrozimo. Slavica je vrlo opasna. Slavica je maligna. Slavica piše komentare koji su netačni. Slavica širi teorije zavere. Narod je podložan sad posebno zato što je prisutno opšteno poverenje u sistem, u zdravstveni sistem, u lekare, u sve nas. I to onda će, tek ćemo osetiti probleme kada dođe trenutak da kažemo ok, sutra kreće vakcinacija.